možete da vidite na našem sajtu www.prva.rs. A o svemu što vas zanima, muči ili želite da podelite sa javnošću, pišite nam na eksploziv@prva.rs. Sada počinju vesti. Doviđenja. Dobroveče, gledate Vesti prve televizije u 18 sati. Ja sam Zoran Varanac. Vesti dana. Kada gledaš, gledaj bolje. MMF pozitivno ocenio drugu reviziju aranžmana o platama i penzijama u novembru. Što se tiče penzionera, bit će povećanje penzija. Neće to biti preveliko povećanje, ali će penzioneri to da osete. Mađarska blokirala migrante na železničkoj stanici. Češki premijer u Beogradu podržava otvaranje poglavlja do kraja godine. Ivica Dačić za Prvu televiziju. Što tiče toga da li će SPS biti deo koalicije ili ne, za to nisu potrebni izbori. Za to je potreban jedan razgovor. Počela škola, prosvetari se nadaju platnim razredima. I sutra sunčano do 37 stepeni. Vesti počinjemo dobrim informacijama. Početak nove sezone na Prvoj televiziji obeležit će premijere novih zabavnih emisija i nove sezone veoma popularnih televizijskih formata. Ali pre svega za novu sezonu spremljen je potpuno novi vizualni identitet televizije. Uvek moderni, inovativni i drugačiji. Želimo da zajedno sa vama stvaramo budućnost televizije. Od večeras na Prvoj gledajte bolje. Kada gledaš, gledaj tamo gde priče daju širi pogled na svet. Gde stvarnost i snovi postaju jedno. Tamo gde informacije ispunjavaju dan. I gde te čekaju poznati likovi i smeh. Tamo gde svako veče rađa novu emociju. I gde će novi osmesi da ti ispune srce. Tu ćeš pronaći savršene trenutke za zabavu. Zavirit ćeš u kuću najvećeg svetskog reality programa i u dobrom društvu uživati uz najbolji večernji šou. Gledaj tamo gde se talenat i hrabrost pretvaraju u spektakl. Gde te uzbuđenja neprekidno zovu. Tamo gde možeš da stvaraš. Život kakav želiš. Svet koji sanjaš. Kada gledaš, gledaj bolje. Gledajte, vi ste Prve televizije. Druga revizija aranžmana sa Međunarodnim monetarnim fondom završena je uspešno. Povećanje plata i penzija mogu biti tema kada misija MMF-a bude došla u posetu u novembru, a na osnovu rezultata ostvarenih u sledeća tri meseca. Predsednik vlade